Večeras sa velikim ponosom predstavljamo Snežanu Vučetić, humanitarku duši, ženu posvećenu najlepšem poslu, organizaciji venčanja i drugih proslava. Rođena u Kragujevcu, Snežana živi i radi na Kosovu i Metohiji, u Kosovskoj Mitrovici, gde je svojim trudom i kreativnošću ulepšava najvažnije trenutke u životima mnogih drugih. Snežana je srećna supruga i majka dva divna dečaka, na koje je izuzetno ponosna. Njena sreća dolazi iz podrške divnih ljudi koji je okružuju, kako u poslu, tako i u privatnom životu. Pored toga, Snežana se bavi i humanitarnim radom, jer, kako sama kaže, nema lepšeg osjećaja od pomoći onima kojima je najpotrebnija. Njene vrednosti i nesebičnost ogledaju se u njenom radu, u kojem je ulepšala na hiljade proslova, ali se ništa ne može porediti s radosti koju donosi kada njeno malo nekome znači mnogo. Molimo vas, velikim aplauzom pozdravimo gospođu Snežanu Vučetić, humanitarku i inspiraciju svima nama. Dobroveče svima. Moram odmah reći da ovako nešto stvarno nisam očekivala, nisam ni sanjala, zaista. Bolesna sam puno, ali sam morala da dođem čak iz Kosovske Mitrovice, da vidim sve vas, da vas upoznam, pozdravim. Čestitam i vama na nagradama koje ste zaslužili. Posebno da se zahvalim stručnom timu koji je prepoznao moj rad i trud i da se zahvalim porodici koja je uvek uz mene, mojoj deci i naravno mom timu koji je uvek sa mnom. Svaka čast. Snežana Vučetić je ulepšala na hiljade proslava, ali se ništa ne meri sa tim da vaše malo nekome znači mnogo, jel te? Iza sebe ima 13 godina iskustva u ovom poslu, svaka nova dekoracija je pravi izazov, sa svojim timom uspeva da bude inovativna i tako da zadovolji svačiji ukus. Uz pomoć prirodnog cveća do finog, svilenog, kao i papirnih cvetova dekoracije, pretvaraju te događaje u bajke. Zavisno od prostora i tipa proslave, potrebno je od 4 do 5 sati, pa čak 12 sati konstantnog rada u sali. S tim da radnim danima sve pripreme u maloj kreativnoj radionici. Svi koji žele da ih prate mogu to učiniti preko društvenih mreža. Profil će kogod poželi naći ukoliko ukucaju dekoracija Snežana Vučetić Ostojić. Na sva pitanja postavljena istim odgovaraju u najkraćem mogućem roku.